Da li kada vidimo zmiju zvečarku tu pored kamena spremnu na napad, prilazimo i diramo je? Ne. A zašto se vraćamo starim navikama, starim brigama i dozvoljavamo da nas ujedu svakog dana? Dobrodošli u naš izazov, dobrodošli u 12. dan našeg božićnjeg druženja. Ovo nije samo izazov zahvalnosti, verujem da je mnogo više od toga. Svake večeri radimo na nekoj temi. Večeras ćemo raditi, sada pošto se bliže novogodišnji program, sam htjela da kažem, novogodišnje proslave i novogodišnji praznici, pa bih voljela da u jednoj divnoj, lepoj energiji krenemo u susret novoj godini. I večeras ćemo raditi jednu meditaciju za podizanje pozitivne energije. Vjerujem da će to svima da služi, da će svima itekako da prija. Tako da svi vi koji ćete večeras biti, koji ćete učestvovati, samo u komentaru napišite da. Ja ću vas voditi, znači nekih 15-20 minuta traje ta prelepa meditacija. Za sve vas koji nikad u životu niste meditirali, nije to nikakva, neću da izmislim nikakvu toplu vodu, nije to ništa strašno. Poenta je da se umirimo, lagano dišemo i lagano ću vas voditi kroz ovaj proces. Znači, nežno je, blago je, mozak će se malo umiriti, misli će se malo umiriti, vaše telo će se odmoriti, napunit ćete se jednom lepom energijom, povezat ćete se sa sobom, možda ćete dobiti odgovore na neka vaša pitanja, možda samo onako ćete se lepo osjećati, umiriti se eto na 15-20 minuta. U doba kada se mnogo brzo živi, u doba kada onako previše informacija, preopterećeni smo sa raznoraznih strana, možemo da napravimo jednu kratku pauzu i da na jedan divan način lagano uđemo u jednu divnu energiju. Ja ću se čekati da vidite da je live krenula, jer treba nekada vremena, ne nekada, nego vrlo često. Isto, kako bi me pratili i kako bi znali kada idu live-ovi, gore desno kada odete, gde je ono zvonce, čekirajte da želite da pratite ove objave i onda će vam dolaziti i objave za live-ove, objave za, odnosno notifikacije za sve te neke grupne tretmane ili šta god budemo radili zajedno. Tako da, dragi moji ljudi, a ono što je još bolje i što vam savjetujem je da se upišete na moj newsletter u opisu profila. Imate link preko koga ćete kliknuti i onda vam tamo nudi moj podcast, ko voli audio materijale, YouTube moj kanal, ko voli preko YouTube-a da gleda, ja sva ova videa uglavnom izbacujem i na YouTube-u, tako da ima puno ljudi koji nemaju Instagram ili ne isprate ovo na Instagramu. Tako da, ako želite, uradite to i tamo imate i mogućnost prijave na newsletter. Ja čekam par minuta da se onako, da vas čujemo dakle vas sve ima i ko je možda po prvi put sa nama, samo napišite da u komentaru i krećemo za par minuta da se ovako okupimo i polako ćemo i danas raditi jednu lepu, nežnu, isceljujuću meditaciju i vjerujem da će vam se energija puno promijeniti, da ćemo krenuti, vidjet ćete i sami, krenemo sa jednom energijom i kako se polako opuštamo, kako polako dozvoljavamo da se osjećamo sve bolje i bolje. I vidjet ćete još i neke afirmativne rečenice koje ću izgovarati. To će sve pomoći da se osjetimo bolje. Da li ste znali da mi stalno afirmišemo? Šta god mi da izgovorimo, svaka reč ima svoju vibraciju. I da vam ne bih to dokazivala, neću vam sad nabrajati užas, nesreća, katastrofa, samo te tri reči ću navesti. Ne bih željela uopšte, jer samo izgovaranje tih reči prlja našu energiju. Zašto bi, moja prva rečenica večeras, pošto niste vidjeli kada sam krenula live-a, ja volim onako na početku live-a da kažem neku rečenicu, pa ću kao uvod u live koji ću raditi večeras. Ali ta rečenica glasi, kada vidite zmiju zvečarku spremnu na napad, da li je dirate kad znate da će da vas ujede? Ne. A zašto svakodnevno se vraćamo brigama, svakodnevno čačkamo onu našu zmiju od naših negativnih misli? Dakle, sve što mi sebi izgovaramo, ja sam danas isto tako i pričam mojoj prijateljici i ja joj kažem, ja ova šta ako se desi, ako izgubimo ovo, ako se desi ono,
ušao sam u neku baš ono, ne želim da izgubimo kontakt sa tom i tom osobom, nešto tako je bilo. I ona kaže, samo ti afirmiši. Ja, molim, pa šta, nisam ništa rekla pozitivno. I dobro, vrlo dobro sam razumela šta je ona rekla. Kada bi bili svesni da svaka rečenica koju izgovorimo, bukvalno kažemo, određujemo na neki način svoj tok dana, svoju energiju, svoju vibraciju, mnogo bismo pažljivije birali reči. Jako, jako mnogo pažljivije. Jako mnogo pažljivije. E, dragi moji ljudi, ako ste spremni, ajde, još 2 minuta ću dati da ljudi vide, da nam se pridruže. Ko ne bude mogao sada, gledat će snimak ili ovdje ili na YouTube-u. Podelite ovaj live. Ako vam se bude dopala meditacija, moj savjet, dajte, neka služi drugima. Ja nikada ne brišem ove stvari, ostavljam ih kod sebe na profilu. Možda će to biti drugačije u 2023. Možda će nekako biti ovdje samo malo toga, a veći deo možda na YouTube kanalu. Vidjet ću kako ću. Još nisam taj plan napravila kako ću, ali nešto ćemo vjerovatno i drugačije. Jeste li spremni za našu večerašnju meditaciju? Jeste li spremni da malo menjate svoj način razmišljanja? Da malo sebi date neke stvari koje će na pozitivan način menjati vašu energiju? Znači, ljudi, ja vam isto ne kažem, ja sam sad nešto special, ja sam uvijek high fly, meni je uvijek sve fenomenalno, ja se bavim reikijem i ne znam, teta healingom ili ne znam kakvim tretmanima. Ne, naravno, svi mi imamo izazove i imat ćemo ih. Ali je poenta da možemo da radimo na tome kako se osjećamo. To je poenta celog mog rada isto, da pokažem ljudima da možemo da ovladamo svojim emocijama, da možemo, jer kad ovladamo svojim emocijama, ovladali smo svojim životom. I to sam i kod sebe primetila, bukvalno ono kao krenu neke tako teške misli, tako tužne misli, znači ono počnemo onako da plačemo tih misli, ljudi moji. I onda kažem sama sebi, Tanja, aj sad malo polako, aj stani, aj zaustavi te misle, kao šta radiš sa njima, okej, tužna si zbog toga i toga, okej, da li tu nešto možeš da promeniš, pa baš i ne mogu, da li sad, i birat ću onda način da to prihvatim. I to je isto jedna mnogo dobra lekcija. Kako moj drug kaže, prihvatanje je ključ zena, odnosno ključ mira. Ali to je jedna od težih lekcija. Ali učimo, dragi moji ljudi. Učimo dok smo živi i to je prelepo. Vidim da ste spremni. Znači, kogod želi da učestvuje, samo da u komentaru. Preporuka je da popijete čašu vode i za minut krećemo u meditaciju. Znači, evo, ako ja volim da ovako ugasim svjetlo, da bude onako prijatnije, upalim štapić ili svećicu. Ja volim onako da sebi maksimalno ugodim kad radim ove stvari, što i vama savjetujem. Ajmo, dragi moji ljudi, da malo podignemo nivo pozitivne energije u svom životu. Vidjet ćete. Samo probajte i budite sa nama. Osjetite ovu energiju i napišite da u komentaru ako ćete se pridružiti. Ajmo sada lagano. Dobrodošli u vođenu meditaciju za postizanje dubokog mira i dobre pozitivne energije. Sednite na neko udobno mjesto, zatvorite oči, možete ruke ovako u zahvalnost, u molitvu. Razmislite na čemu možete biti zahvalni danas. Šta ste danas imali, na čemu možete biti zahvalni? Na suncu, na zemlji, na vazduhu koji dišemo, na nečemu što vam se danas desilo i što vam je ulepšalo dan. Šta god je. Ruke sada otvorene stavljamo na kolena. Znači, na gore, da bi primili ovu pozitivnu energiju koju ćemo sada, kroz ovu vođenu meditaciju, polako pokrenuti. Duboki udah, lagani izdah. Ja ću malo utišati muziku da nije preglasna. Duboki udah, lagani izdah. Kreće od toga kada kroz disanje lagano uđemo u stanje mira.
osjetite olakšanje koje protiče kroz vaše telo. Sada do kraja meditacije dišite samo na nos ako ste u mogućnosti. I udah i izdah. Ja neću moći jer moram da pričam. Opuštat ćemo čitavo telo. I idemo prvo potiljak, čelo. Idemo sve mišiće na licu. Sa izdahom opustite ramena. Opustite ruke. I prste. Opustite srce, stomak i vaše kukove, kolena. Opustite svoja stopala i prste na nogama. Osjetite u svom telu potpuni mir. I osjetite ovaj trenutak. Primetite kako se vaš dah sve više usporava i pustite ga neka ide potpuno prirodno. Dišite vašim prirodnim tokom, ali samo na nos, ako ste u mogućnosti. Samo posmatrajte svoj dah. Vaše telo zna šta treba da radi. Samo se pridružite ako ste se naknadno uključili i stavite da u komentaru. Ako vam dolaze misli, samo ih pustajte, puštajte. Ne razmišljajte o njima, samo ih pustite. Misli su kao oblaci. Prolazit će kroz vaš um i dolazit će druga i treća. Samo ih pratite, pustite. Kao oblaci na nebu, pustite ih da dođu i odu. Sve je u redu, znači ne morate biti bez misli. I ne možemo biti bez misli. Prirodi našeg uma je to da stalno je ispunjen različitim mislima. Ali sada ćemo te misli malo prorediti, usporiti i dozvoliti sebi da osjetimo potpuni mir. A posle toga i pozitivnu energiju. Možete sada pokušati ovu vizualizaciju. Sa udahom zamislite kako pozitivna energija kroz vašu krunsku čakru, kroz vaše teme ulazi u vas i prolazi kroz vaše telo. Kroz celo telo i gura svu stagnirajuću zaglavljenu energiju iz vašeg tela. Udahnite pozitivnu energiju, punu ljubavi, a sa izdahom izbacite svu negativnu energiju. Ova pozitivna energija čisti i pere svu tu staru, zaostalu, stagnantnu energiju iz vašeg tela. Sa svakim udahom ulazi nova, čista, sveža energija i uklanja nisko vibrirajuće energije iz vašeg tela. Mi smo energetska bića i moramo štititi svoju energiju. I trebamo raditi na tome da budemo u toj dobroj energiji i da se oslobađamo teških energija. Osjetite kako vas okružuje ova pozitivna, divna energija. Sada ću vam pričati afirmacije, a vi za mnom. Ja sam vredna baš onakva kakva jesam. Ja sam dovoljna baš takva kakva jesam. Ja sam snažna, hrabra i otporna. Volim sebe, poštujem sebe i prihvatam sebe baš takvu kakva jesam.
Ja sam vođena i zaštićena. Ja sam voljena. Ja sam bezbedna. Ja slobodno sebe izražavam. Ja biram ljubav pre straha. Sa lakoćom se krećem kroz život. Ja obožavam ono što jesam i prihvatam sebe u potpunosti. Opustite cijelo svoje fizičko telo, utopite ga u ovu pozitivnu energiju, punu ljubavi. Ispunite svoje telo ovim divnim, divnim afirmacijama. Sada dišemo i povezujemo se sa svojom divnom, nežnom, božanskom prirodom. Ništa nije potrebno da radite, ništa da budete. Samo da budete ovdje prisutni u sadašnjem trenutku. Osvestite lepotu i veličinu vašeg unutrašnjeg sveta. Osjetite sebe, svoje srce. Možete staviti i ruke na srce i osjetiti otkuce. Samo se opustite, puštajte misli, neka dolaze, prolaze. Bez pridavanja pažnji i značaja. I dalje sa svakim udahom zamišljate kako pozitivna, iscjeljujuća, topla energija, puna ljubavi ulazi kroz vaše teme, prolazi kroz čitavo vaše telo. Sa izdahom čisti se sva loša i teška energija iz vas. Dozvolite da ova energija pročisti svaki kutak vašeg tela, vaše duše. Neka vas očisti od sve energije koja vam više ne služi, koja nije vaša, od svih strahova, od sve tame, od svih briga. I vi možete dodati šta god želite. Možda želite da otpustite neku bol. Možda želite da otpustite neku tešku emociju, strah, bes, ljutnju, tugu, šta god da vas muči u ovom trenutku. Samo dajte nameru. Otpuštam svaku tešku emociju koja mi više ne služi. Otpuštam svaku lošu energiju i puštam je u svetlost. Zahvaljujem se na svakoj emociji i svemu čemu me naučila. Slobodno sebi dok ovo traje, izgovarajte neke lepe afirmativne rečenice. Volim te, divna si. Lepa si, ti si vredna, tvoja duša je čarobna, ti si puna predivne energije koju imaš dati, imaš podeliti. Voljena si, zaštićena, sigurna. Samo se opustite sa ovom energijom. Možda će vam dolaziti neke slike, možda neka sjećanja. Možda će se pojaviti i neke emocije koje ste možda izbjegavali, a koje su tu, ali duboko potisnute.
pustite sada sve, neka se pokaže, neka ide iz vas. Doživite, proživite i ne zadržavajte. Neka teče. Sada samo par trenutaka ili minut dva budite u potpunom miru i tišini. Oslušnite sebe. Možete pitati sebe i svoju dušu koji je moj sljedeći korak, šta trebam uraditi u tom i tom odnosu, šta je dobro za mene u poslu sada, koje god pitanje, šta trebam da učinim za svoje fizičko telo. Beskrajni broj pitanja. Odgovor možda neće doći za vreme ove relaksacione vežbe, ali može doći u toku večeri, u toku sna, sutrada, novih dana. Zato što na ovaj način dajete nameru da želite da dobijete odgovor. Postavili ste pitanje. To je prvi korak. Samo tiho i u miru. Ne plašite se biti sa sobom. Dozvolite sebi da upoznate sebe, da oslušnete sebe, da vidite šta vam je potrebno, šta vam više nije potrebno. Dajte priliku sebi. Slušajte. Čak ne morate ništa ni pitati, možda će vam vaša duša sama ne signalizirati šta joj je u ovom trenutku potrebno i korisno. Mi često mislimo da su nam neke stvari potrebne, a zapravo uopšte nisu. Zapitajte sebe šta vi stvarno želite, šta vam je stvarno potrebno i korisno. Samo dozvolite da ova energija protiče kroz vas. Pozitivna, topla, puna ljubavi, puna saosjećanja. Energija koja vas dovodi u stanje dubokog mira i opuštenosti. I kada osjetite da počnu da vas hvataju negativne misli, brige, znajte da ste izašli iz sadašnjeg trenutka i da je potrebno da se vratite u ovaj trenutak. Pustite tada meditaciju. Ili ne morate ni pustiti meditaciju, samo sklopite ruke, pustite neku laganu muzikicu i kažite sebi: ok, vidim te, prihvatam te, koju poruku imaš da mi preneseš, to je, na primjer, ta emocija ili ta misao. I vrlo često vidjet ćete da je to najčešće samo lažna uzbuna. I sama vaša svest i vaša pažnja uticat će na to da se taj negativni tok misli, a posle toga i emocija, zaustavi na vreme. Idemo duboki udah na nos i dalje. Lagani izdah. Još jedan udah. Još jedan izdah.
Sada ćemo se lagano vraćati u naše fizičko telo. Ja ću brojati od 3 do 1. I kada dođem do 1, možete se potpuno vratiti u svoje fizičko telo, promrdati ruke, noge. Idemo. 3. 2. 1. Dobrodošli nazad. Želim vam lep i miran ostatak ove večeri. Ovo je naš 12. dan izazova. Grlim vas, zahvalna sam što ste tu. Reiki obuka prvog stepena je 14. januara, drugog stepena je 15. januara. Ako budete poželjeli da naučite reiki za sebe, da pomažete sebi, da održavate svoje zdravlje, svoju dobru, pozitivnu energiju, da se osjećate jednostavno sa više energije i da naučite kako da sebe zaustavite i taj negativni tok misli ili da pomažete vašima u okolini, javite se, dragi moji ljudi. Ajde, kažite mi kako vam se dopala ova meditacija. Da li vam je služila? Ako jeste, podelite je sa ljudima koje volite. Hvala vam svima koji ste bili večeras. Sutra nastavljamo, vjerovatno tako isto, 8 ili 9, tako to neko vreme. Ćemo se i sutra družiti, vidjet ćemo koja će tema sutra biti. Danas nam je znači, fokus na tome da pazimo kako, koje reči upotrebljavamo i koje misli gajimo u svojoj glavi. To je mnogo važno, jako. Nije džaba ona izreka kakve su ti misli, takav ti je život, koju svi kao znamo, a većina ne primenjuje. Nisam je primenjivala ni ja. Znači i dan danas mi se desi da imam i naravno i negativne misli, i negativne reči i rečenice i negativne dane. I okej, prihvatam ih, ali radim na tome da iscelim uzroke tih osjećaja. Radimo na tome zajedno. Vidim da se odlično osjećate. Vidimo se sutra.